veoma je važno ojačati inovacionu zajednicu u Pirotu. I siguran sam da u sledećem periodu, kroz inovacione start-up centre, kroz podršku inovacionom preduzetništvu, kroz podršku ženskom inovacionom preduzetništvu i takođe novim tehnologijama za pametne gradove i sigurne gradove, Pirot može da postane jedan od lidera ne samo u Srbiji nego i u Evropi, koristeći i one potencijale koje ima za prekograničnu saradnju i koje koristi veoma uspešno. I sigurno je da naše ministarstvo jeste koncentrisano na to da pospeši inovacije u svakom delu Republike Srbije, pogotovo regionalno, i zato i promovišemo ovaj podršku otvaranju regionalnih inovacijalnih start-up centara, jer je veoma važno da mladi ostaju, da mladi ne napuštaju gradove, da ono najbolje što imamo, to su naši inženjeri i mladi stručnjaci, mladi inovatori, ostanu ovde u Pirotu, u nekom drugom gradu i svog grada rade za Evropu ili za ceo svet. I zato podrškom otvaranju regionalnih start-up inovacijalnih centara želimo da im omogućimo, osim odličnog tehnološki opremljenog prostora, želimo da im omogućimo i podršku, da oni tu imaju i mentorstvo, da imaju najbolje predavače, da imaju finansijsku, pravnu, marketinšku i svaku drugu podršku